Ovako da vam objasnimo, nalazimo se u Hagengasse broj 3, kod meni u Hof. I sad neki male komentare za DJ DM, ovo je Mario Maki, ovo je Saša. Legendo, možda daš ti neki komentar za DJ DM, mislim Mihi Gross? Ne mogu, brate. Što? Ne mogu. Što, čemu ljubav moje patike, to ne valja? Što? Što bi mogao da kažeš ovako, iskreno, za DJ-a ovako? DJ? Da. Ne znam, brate, što da mu kažem. Pa ne moraš ti njemu ništa kad kaže meni. Pa ovako. Ne znam, brate, stao mi nešto mozak od jedan put. Vidi ovi tvoji komarci. Budu korode. Vidi komarce i jebote korod. Kao da bi prošao avion pored Durmeta, jebote. Uvoda mi koroda, jebote. Brate, šora misli da mogu da pišem. Majko, majko. Ovo trano ujebe kevu, majke. Gledaj kak. I to su tako mirana deca. Mislim, nemam reći. Ajde, ti malo sebe nešto. Vartenzi. Ovo sam ja. Što jebote? Neki komarci, brate, došli ovdje u Beču. Iz Srbije, znaš. Strašno je, majke. Korode. Treba sve da prska isto koji Srbiju, majke. Što su ne spreju? Ne, brate, s avionom, znaš, ono, proleti. Ili one rolne da postavimo? Lep je ovdje u Pehov, majke. Lepo je. Gdje grill, brate? Mare, možda ti daš komentar neki za moj Hof? Daj neki komentar za Hof. Hoćete da vidite šta je piška, brate. Vidi, ovo bi ja jebu. Razbio bi. Gdje se kad bi je prvo dobio? Ovo su sise, brate. Ima je nešto sisa. Pokažem ovako, brate, vidi. I to sve ima u ovaj Beč. To je čudno. Čudo, ima lepe ženske. A šta bi mogao da kažeš komentar za ovako? Čovjek može sve da uradi sa svojih 10 prstiju. Čudo. I ovo internet? Ma Šta, svi... komentar za? Za Mario ovako. Za Mario? Sad ću ti kažem nešto za Mario. Mario je mnogo. Gdje stao? Opet nisi pravo uši. Evo ga, vidi ga kuće, vidi ga. Vidi ga. Ne mogu da ga dohvatim. Kao avion, mamu mu je bil. Slučaj ga, dohvatim. Evo ga, vidi ga. Ali sam ga. Zove me žena, čekaj. Žena, te žena duši brisno prst. Pobegla mi žena. Lepa je ko slika. Nešto slika se zato i kvari. Pocepala se, brate. Ovo pobeglo. Ovo kod nas u Kujnu kako smo farbali. Ja mislim da može da se vidi. Ko je farbo? Ti ili tvoj tata, brate? Farbu sam ja njega. A moja sestra ne smije da otvori prozor. Ode jebot. Vod. Pocepala se slika. Slušaj, sad ću tebi nešto da kažem o životu. Čekaj, ženo, čekaj. Mislim, sad ću nešto tebi da kažem o životu. Ovdje u Beču vi svi mislite da imamo svi para, da imamo svi život lep do jaja, da ti kažem nešto. Beremo par drveće, brate, pada ko lišće. I onda idemo da kurve, da jebemo, brate. Znaš šta je to? To su Poljakinje, to nema dole kod nas, nije to cigansko. Ovo je skrenu, majke. To je sveže meso, brate, ližeš prsti, znaš kako to pička, to mi vise.
pitam papa istoriju. Ajde bre. I da pričamo malo nemački. Hoćemo? A on ko ne razum. Ko, Neša? Di ja majok. Gde sklonila? U tvoju ruku smrdeš i da mote. Gde, brate, to? Ovdje bre svi bolesni. Tu smrdi, brate. Mamu ti jebe. Nismo svi bolesni, to da zapamtite. Ovdje ako dođete će postanete ko mi. Ovi svi misli da mi beremo ovdje zlata. Mi beremo ovdje A govno. znate šta mi odavde beremo sa drveta? To su Minde jedino... slon ti 80 euro. Mislim 800 euro. Beremo WC, ja i Neša. I moj brat Neša. Jebeš mi sve. Brate, ja sam imao tisam četa, idem ja kod moje žene. Aj čemu ljubav moje patike. Marš Peteru jebe. Idi piši onoj ribi. Čuješ? Šepti sam vep. Tvoje man. Pa njoj bre tvojoj. To smo vidjeli kod Lugnera. A znaš sad? Alo. Ono što smo vidjeli kod Lugnera. Gledajte da što se radi ovdje po Beču. Slušaj. Ujutro rano spremamo se čangari, nešto radilo. Sine, jel nešto sam nekaj najice, dođi vamo sine, dođi, bre, Čuješ bre? Idi da zoveš onu pičku. Neću, brate, nemam tu kabel. Onda piši SMS. Imam magnetom. Onda piši SMS. Onda ih pijemaš. Evo sad ću. Traži me žena, sad ću doći.